Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Visoka trava. Pepa i George se igraju u dvorištu. O, Trava već jako dugo nije pokošena i narasla je jako visoko. dođi, George. George, gdje si? Ne vidim te. George, idem te pronaći. Pepa i George ne vide jedno drugo. Pepa i George se vole igrati u visokoj travi. Tata se sprema čitati novine. Kakav krasan dan za raditi, ništa. Tata voli ne raditi ništa. A dragi tatice, malo smo zapustili naš vrt. Kako to misliš, mamice? Trava, treba je pokositi. Meni se sviđa. Izgleda kao mala prašuma. Tata, mama, dođite se igrati u visoku travu. Zabavno je. Haha, okej, idemo se igrati s točkastom loptom. O, kamo je nestala? Lopta je nestala u visokoj travi. Nikad je nećemo pronaći. Možda ipak trebamo pokositi tu travu. Da, tatice. Idemo odmah po kosilicu. Sigurno je tu negdje. Evo je tu. Tata je našao kosilicu. Prilično je stara i hrđava. Glupost. Pokosit ćemo travu u sekundi. Ipak je malo zahrđala. A mogli bi nazvati djeda i pitati ga da nam posudi svoju kosilicu. Ma ne trebamo uopće zvati djeda. Treba samo malo jače gurati našu kosilicu. Tatina kosilica nije baš dobra. Mislim da bi ipak mogli nazvati djeda. Halo, zdravo, ovdje je djed. A zdravo, djede. Možete li nam pomoći pokositi visoku travu? O, naravno, odmah ću doći. Bog. Mislim da je to posao za Beti. Djed je dovezao svoju motornu kosilicu do Pepine kuće. Djedice! Djede! Zdravo svima. Čujem da ima trave za pokositi. Da, ali malo je previsoka za moju kosilicu. Nema problema, Beti će to začas napraviti. Ti kosilicu zoveš Beti? Pa naravno. Zdravo, Beti. Djede, možemo li se voziti na Beti? Svakako, uskačite. Odmah, kapetane djede. Začas ćemo pokositi tu visoku travu. Držite se čvrsto. Idemo. Beti jako dobro kosi travu. Baš je zabavno. Tako, gotovo. Djede, tamo je ostalo malo. O, da. Što je to? O, točkasta lopta. Hvala ti što si našao našu loptu, djede. I hvala ti što si nam pokosio travu. Košnja je lagana kada imaš Beti. Sad se možemo igrati s našom točkastom loptom. Da, hvataj, tata. Lopta lijepo skače kad je trava pokošena. Haha, hvataj, George. Hvataj!